U današnjoj emisiji Putokaz za mame i tate čućete jednog od najboljih dečijih psihologa Natašu Medić, koja će govoriti o radu sa decom, razvojnim poremećajima i roditeljstvu. Čućete i nepogrešive odgovore naših najmlađih sugrađana na pitanje zašto zec ima velike uši. Nataša Medić, diplomirani psiholog, specijalizovana za rad sa decom sa razvojnim poremećajima. Njena biografija je impresivna, a iskustvo i znanje koje je stekla tokom karijere posvećene radu sa decom koje imaju teškoće u psihomotornom razvoju od velike je važnosti za našu zemlju. Sticala je bogato kliničko iskustvo prethodnih 20 godina u Zavodu za psihofiziološke poremećaje i govornu patologiju profesor dr. Cvetko Brajović, visokom renomeu ustanove poznate po najvišim standardima rada iz oblasti razvojnih patologija. Neprocenjivo iskustvo stekla je i kroz petogodišnje angažovanje u stacionaru Lipovac, jedine ustanove takvog tipa u Srbiji. Također, predavač je na mnogobrojnim seminarima. Izabrana je za člana Nacionalnog savetodavnog odbora za ranu intervenciju UNICEF-u. Odnedavno dolazi i u Kragujevac sa ciljem da na najbolji način pomogne mališanima koji imaju psihološki ili bilo koji drugi problem. Razvojni poremećaji su zaista širokog spektra i kada posmatramo od maltene nultog uzrasta populaciju dece sa kojom imam prilike i da se srećem tokom svog profesionalnog angažmana i rada, zaista su različiti razvojni poremećaji od usporenog senzomotornog razvoja, kasnije preko usporenog i psihomotornog i usporenog razvoja govora, različitih sindroma u okviru govornih problematika, problemi koji su vezani i za osnovna patološka stanja, ali i usporen razvoj govora sam po sebi, zatim poremećaj ponašanja, poremećaj emocija, zaista jedan široki spektar svih razvojnih, usporenja, promjena od očekivanog, tako da ne mogu da izdvojim da postoji nešto što je u najčešćem broju, ali sve ono što je odstupanje od razvojnih normi je nešto sa čime se sreće jedan razvojni psiholog. Od kog uzrasta najčešće postoje ti i javljaju se ti psihološki? Najčešće se roditelji javljaju na uzrastu od 2,5-3 godine. Međutim, sa dobrom prevencijom i sa dobrim usmjeravanjem roditelja mogu da se očekuju neka odstupanja od razvojnih normi već negde na samom rođenju u smislu rizikofaktora koji se uočavaju i potrebe da se prati razvoj deteta. Tako da, ukoliko postoji ta vrsta dobre prevencije i dobre informisanosti i od strane stručnog osoblja koje je spremno da prenese dalje informaciju i od mogućnosti da roditelji to prihvate i organizuju dalje rehabilitacioni tretman, to praćenje može da krene maltene od samog rođenja deteta u različitim formama. Naravno, nije tu psiholog primarno na uzrastu od 2-3 meseca, ali u timu jeste zaista neko ko učestvuje u daljem usmjeravanju rehabilitacijonog toka tretmana i praćenja razvojnog toka deteta koje je u riziku da odstupi od norme. A koliko je važno da roditelji na vreme prepoznaju poremećaje neki psihološki kod dece i na koji način to mogu da urade? Mislim da je prevencija suština dobre rehabilitacije. Da zaista ukoliko se krene na vreme pre nego što se i problem razvije, vi u jednom partnerskom pristupu koji je negde suština nekog rehabilitacijonog tretmana koji, iza koga ja stojim, da zaista imate jedan dobar tim roditelja koji je spreman, koji je osetljiv, koji je vulnerabilan, koji je edukovan da sprovodi i da uočava ono što zajedno negde prepoznajemo i minimalni su neki efekti tih odstupanja od razvoja ukoliko se krene pre nego što se problem razvije. Naravno, i tada je moguće da se radi na tome, ali efikasnost i očekivani uspeh u svemu tome je mnogo veći zaista ukoliko krenemo
na vreme, a vreme može da bude maltene, kažem, od 2, 3, 4, 5 meseci, negde oko 4. meseca možemo da pristupimo i dijagnostičkim nekim procedurama, psihološkim, tako da faktički neka to bude onako taj možda početni uzrast od koga može da se krene u praćenje, stimulaciju i preveniranje većih nekih razvojnih odstupanja, što je zaista veliki uspeh i veliki pomak, jer roditelj negde očekujući nešto kad je dobro vođen, dobro informisan, nekako se i lakše nosi sa svakim problemom koje je razvojno, da li je teško promenljiv u suštini, ali svaki razvojni problem može da bude minimalizovan u onom smislu u kome i porodica funkcioniše živeći sa tim mnogo adekvatnije i mnogo pripremljenije ukoliko ima tim ljudi na koje može da računa od ranog razvoja deteta. Koje metode primenjujete u radu? Prvo se krene sa prosto dijagnostičkim procedurama koje su razvojne skale ili prosto neki upitnici. Kroz razgovor sa roditeljima krene se u to sagledavanje koje su trenutno aktuelne potrebe i na čemu treba da se radi, i to je zaista primereno svakodnevnim životnim aktivnostima jedne porodice sa malim detetom, da li je to beba, da li je to jednogodišnjak, četvorogodišnjak, petogodišnjak, znači to nisu neke metode koje su potpuno daleko od svakodnevnih životnih aktivnosti, samo su uz dobro argumentovano, ciljano vođenje roditelja, zaista svakodnevne aktivnosti su iskorišćene na i terapijski način, od ustajanja do zajedničkih obroka, samonege, samoposluživanja, znači to je faktički sve u okviru životnih aktivnosti kroz izvesne kognitivno-bihevioralne pristupe koji koriguju i ponašanje roditelja u odnosu na problem i situaciju, a i ponašanje deteta ukoliko se već razvio taj neki problem, odnosno loša navika. Koliko je bitno da se roditelji uključe u sve to? Mislim da je to jako bitno. Koliko im je u početku potrebno da zaista se oslone na stručno vođenje, i tu je naša odgovornost zaista najveća, ali uz prepoznavanje kapaciteta roditelja, osnaživanje, suport, podršku, je jako dragoceno i za dete i za roditelja da zaista preuzme kompetencije koje su neophodne za sve, jer ta deca nisu bolesna u onom suštinskom smislu, znači pričam iz pozicije psihologa, ne lekara, jer da je to bolest, onda medicina tu naravno preuzima primat. Kada je u pitanju stanje, znači rehabilitacija, to je nešto što će trajati. Znači, neće se to završiti za 2-3 odlaska psihologu, na primjer, logopedu, defektologu, da kažem, nama koji dajemo podršku celom timu koji učestvuje u podsticanju razvoja deteta. Zaista je jako važno da roditelj bude osnažen i da negde bez osjećanja krivice da je on nešto loše uradio, da on nešto nije dobro napravio, pa je zato razvoj njegovog deteta neadekvatan, usporen, i taj užasan osjećaj griže savesti, nesigurnosti, straha je opasan teren u kome i dete osjeća da roditelj nije baš tamo na pozicijama gde treba da bude, a naša uloga je ne samo da podržimo razvoj deteta, nego da damo podršku i porodici da se zaista vrati tamo odakle je izmeštena, suočavanjem sa tim da dete ima problem. Vi pomažete deci pri govoru, kakvi su kragujevački mališani, pošto radite u Kragujevcu, i zašto ste u stvari javljen ne govor kod dece? Ono što negde stručna javnost zastupa, ja sam imala prilike da se upoznam i sa nekim radovima, između ostalog i sa radom Jasmine Malović, koja je upravo radila na istraživanje na tu temu. Gradska sredina, seoska sredina ipak ima nekog uticaja, savremeni način života ipak ima nekog uticaja, te negde u zaključku stoji da možda ne samo kragujevačka deca, nego uopšte gradska deca su u većem riziku da imaju negde usporeni razvoj govora, jer način života, tempo života, negde možda i prinuđenost, neću da kažem da je
prinuđenost, ništa se ne mora, ali prosto tempo života nameće da su deca u gradovima mnogo više prinuđena da provode vreme na gadžetima, na telefonima, kompjuterima, i tu negde izostaje ta živa interakcija, ta živa reč. Čini mi se da deca koja su negde u nekim, ajde, neću da kažem ruralnim, seoskim sredinama, gde još uvek nije to toliko, toliki stepen otuđenosti i unutar same porodice nekako način života nameće da smo prinuđeni da komuniciramo, da se uočava manji procenat dece koja su konkretno u tom nekom radu. Ja bih voljela da i neko od logopeda tu možda kroz preciznije podatke iznese to, ali činjenica je da plaćamo danak nekom modernom načinu života, gde je otuđenje jako veliko, gde malo pričamo jedni sa drugima, deca su naše ogledalo i to nam je tako kako nam je. Znači, mislite da ipak roditelji manje rade sa decom nego ranijih godina? Nisam sigurna da je to njihov izbor u onom smislu u kome su sada manje zainteresovani nego svi naši roditelji i roditelji uopšte. Biti roditelj je jedna velika odgovornost, jedna najlepša uloga, i kada je neko roditelj, on je spreman da da od sebe najbolje moguće da se posveti svom detetu. Međutim, čini mi se da se nema vremena za one lepe, opuštene trenutke porodične u kojima se govor ne kao jedna mehanička aktivnost razvija i bogati, nego zaista ima jednu bogatu osnovu za dalji razvoj deteta. Znači, govor nije samo logomotorika, govor je i emocija, govor je identifikacija, govor je i zajedničko vreme, i naš je zadatak da stalno podsjećamo na to, pa neki 5 minuta u toku dana kvalitetno provedenog vremena, to je nešto što više znači detetu nego da ga stavimo 5 sati pred najedukativniju igricu koja će ga ipak na neki način otuđiti od onoga što je suština govora. Vaš savjet roditeljima? Savjet roditeljima? Pa, prosto, roditeljstvo je veliki izazov. Ne treba da očekujemo da budemo uvek savršeni roditelji. Grešimo, ali negde na svojim greškama se uči. Kada smo spremni da učimo na sopstvenim greškama i da i svom detetu pokažemo da ni mi baš ne znamo sve, ali da smo vrlo zainteresovani, vrlo hoćemo da radimo na tome da rešavamo probleme koje nam život nameće, onda deca imaju pravi uzor u smislu identifikacije sa nekim koga vole, kome se dive, a ne sa nekim koga se plaše. A plaše se onoga ko stalno misli da zna sve. Na ovaj način svojim angažovanjem u Kragujevcu želi da pomogne roditeljima dece kojima je potrebna kvalitetna pomoć dečijeg psihologa, kakvu do sada nisu mogli da imaju u svom gradu, primenjujući metode, programe i procedure po najvišim standardima. Opasnosti po decu vrebaju na društvenim mrežama na kojima se počinioci zločina mogu sakriti iza lažnih profila, lažnih obećanja, lažne podrške, sve dok se u ispletenoj mreži laži ne nađe zavedeno dete. O tom scenariju treba neprestano govoriti mladima, upoznavati decu kako da se ponašaju na internetu, jer ih tamo kao i u realnosti mogu sačekati brojne opasnosti. Igor Jurić kaže da od tragedije koja je zadesila njegovu porodicu u Srbiji, zahvaljujući Tijaninom zakonu i sve boljoj i bržoj reakciji policije, ima pomaka u unapređenju bezbednosti dece. Moram da kažem da je svest na većem nivou, to je činjenica, mnogo se više govori o seksualnom zlostavljanju dece, o nestancima dece, na kraju krajeva i ovaj slučaj zadnji otmice malog Petra je pokazao da policija danas radi jedan mnogo bolji posao u odnosu na moment kada je nestala recimo naša Tijana, i ja sam izuzetno ponosan na to. I sam zakon koji je promenjen upravo zbog slučaja koji se desio u mojoj porodici je doprineo, siguran sam, sigurnom povratku malog Petra kući. Tako da kada pričamo o problemu sa kojima se danas susreću deca, sa nasiljem nad decom, sa pravima dece, još uvek ne mogu da budem zadovoljan, i kao država moramo još mnogo toga da uradimo da se zaista stvari generalno poprave, ali ako pričamo da li je napravljen pomak, ja mogu da kažem sa 100% sigurnošću da jeste.
Kako je jedna porodica posle takve tragedije, sa čim se sve suočava i kako preživjava to i živi? Pa, sa mnogo stvari. Konkretno, ono što ja najviše potenciram je upravo kada se desi tako strašni slučajevi kao gubitak deteta ili kada ti je dete zaista jako pod velikim zlostavljanjima, onda mislim da još kao država porodicama ne dajemo dovoljnu podršku i pomoć. I tu vidim jako veliki problem. Kada je i naša Tijana nestala, nekako nikoga tu nije briga i niko ne vodi računa o tebi i ne vodi računa ni posle šta se dešava. To je ono što mi moramo da vodimo računa. Ja sam živeo u drugoj zemlji i video sam kako to funkcioniš u drugim zemljama, da se zaista vodi računa i o oporavku same porodice, o tome kako ta porodica nastavlja da živi. Mislim da tu malo polažemo, tu moramo više da dajemo neki akcenat i tu moramo, kada se desi otmica kao što se sada desila, jednostavno moramo da budemo na pomoć tim ljudima. Ali opet s druge strane moramo da reagujemo kao društvo, čini mi se još uvek imamo problem dok se nama ne dešava, i to je ono što je generalno. Stalno mislimo da je to samo kod nekog drugog i stalno mislimo da samo drugome nešto tako strašno može da se desi, da to ne mogu da budem ja. I onda kad se desi, onda vidiš da smo svi možda zakasnili. Tako da ima zaista, nažalost, jako puno prostora za napredak u ovim temama, ali hajde da budemo potpuno realni, znači da kažemo ono što jeste popravljeno, zaista jeste, kada pričamo o nestancima dece, kada pričamo o potrazi za decom, jeste urađeno mnogo, kada pričamo o tome da se zaista danas seksualni zlostavljači dece putem interneta lakše pronalaze, i to je tačno. Ono što ja tu vidim, sam dokaznik posle proces oko osuđivanja takvih ljudi je, čini mi se, meni veliki problem našeg društva, ali hajde da radimo na tome da se takve stvari ispravljaju. Svi zajedno. Mi kao obični građani, kao neko ko vode neke organizacije, vi mediji i naravno institucije. Živjeli smo u jednom mirnom vremenu, u jednoj mirnoj državi, i pored svih onih nevolja nismo očekivali takve primere. Koliko sada je potrebno možda i vremenski i ovakvih skupova da bi se prosto i mi prilagodili na takve slučaje? Naravno. Mislim da je zaista internet je poremetio naše društvo. Neću sada da pomenem, naravno, ratovi, sve ono što je bilo u prethodnih godina, ali internet je nešto što je zaista pomerio iz ležišta naše društvo, gde mi nismo spremni dočekali ovu tehnološku eru i gde zaista, čini mi se, još uvijek nemamo dovoljno kapacitet. I kada pričam, ja sam neko ko konstantno sarađuje sa Odeljenjem za visokotehnološki kriminal, moram da kažem da oni zaista, s obzirom na broj zločina koji se dešava, na broj ljudi koji želi da izlostavlja decu i koji želi da kriminalizuje tehnologiju, jednostavno mislim da nemamo dovoljno kapaciteta da se odbranimo od toga. I to je ono što je generalno problem. Mi moramo kao država, moje lično mišljenje, s obzirom da sam nekako u toj tematici, moramo kao država mnogo više da ulažemo upravo u to odeljenje. Mislim da tu tehnološki ljudi iz kriminalnog miljeja nam beže i stalno su jedan korak ispred, i mislim da tu moramo mnogo više da ulažemo kao društvo, da ih jednostavno, da im pokažemo da ne mogu da rade ono što žele da rade i da ne mogu da zlostavljaju decu na način kako danas zlostavljaju, jer jednostavno smatram da se jako lako izvlače iz zatvora, da ne možemo da dokažemo te procese koji se desili. To je generalno problem. I ovaj skup danas i uopšte poruka koja treba sa ovog skupa da se donese, i udruženje Posle kiše, koliko je aktivno, da li mogu da poprave situaciju ili bar da budu spremni da se dočekaju? Mi smo duže vreme sarađujemo sa udruženjem i ja moram da kažem da sam prihvatio zaista obe ručke ovaj poziv, da jeste onako, kad gledate ono šta fondacija radi i šta radi udruženje Posle kiše, tu bi sada rekli da mi nemamo zajednički interes. Međutim, i te kako imamo. Stalno se potencira na tome u društvu da je fondacija neko ko samo radi na represiji, da treba kazne da se povećavaju, i da ja sam potpuno svestan da nije rešenje samo nekoga osuditi na doživotnu kaznu zatvora. Znači, potpuno sam toga svestan. Ja zaista smatram, za one ljude za koje smo mi tražili da bude doživotna kazna, ja smatram da je to više nego opravdano. Ali isto tako znam da ljudima
koji su imali neku kriminalnu prošlost, a nisu zlostavljali decu. Tu jednostavno ne želim, i to sam rekao, da tu ne želim da učestvujem na bilo koji način ako je neko dete zlostavljano od bilo kog čoveka. Ne želim da budem deo tima koji će raditi na resocijalizaciji takvih ljudi, ali smatram da ljudi koji su imali bilo kakvu kriminalnu prošlost, da jednostavno žele da se vrate u normalan život. Mi smo tu ogromna podrška i želimo da bude. Čini mi se da su ti ljudi takođe jako, jako bitan faktor u odrastanju, bezbednom odrastanju svakog deteta u Srbiji. U Srbiji je otvoren broj za prijavu nestalih lica pozivom na broj 0800 220 880. Alarmiraju se sve nadležne službe i kreće se u potragu za svakom nestalom osobom, detetom. Projekat koji postoji u svetu od sredine 90. godina do nas je, zahvaljujući fondaciji Tijana Jurić, stigao sada. To bi trebalo da bude mreža preko koje država može da obavesti svakog korisnika mobilne telefonije o tome ako je dete nestalo. Znači, nebitno da li ta osoba koje mreže, da li ima kredita, da li je na internetu, obaveštenje stiže i onda ide opis deteta, opis kola, čega god, da bi se ubrzao proces, jer prvi 24 sata nakon nestanka deteta najbitnije. Udruženje Posle kiše jedinstvena je organizacija koju podržava grad i ujedno pomaže bivšim osuđenicima u resocijalizaciji. Nizom projekata već dve godine nastoje da dobiju drugu šansu, pomognu zajednici. Da li su nam deca dovoljno sada bezbedna, da li se dovoljno čini na tome, evo u gradu, u Kragujevcu, kako se ta situacija kontroliše? Mogu da kažem da su deca dovoljno bezbedna, jedino ako krenemo edukaciju u najranijem uzrastu. I obrazovni sistem, i sistem bezbednosti, i gradska organizacija Crvenog krsta, i brojna udruženja, kao što je udruženje Posle kiše, upravo spuštaju tu granicu, osvešćuju javnost koji su prioriteti i u porodici, i u školi, i kad je informacioni sistem u pitanju, i ove nove tehnologije koje eto na neki način povlače decu u rizik, jako je važno da se o tome govori i o tome da se priča. Predavanju su prisustvovali predstavnici lokalne samouprave, Pravnog fakulteta, Policijske uprave, Centra za socijalni rad. Pored edukativnog programa, u toku dana Udruženje Posle kiše organizovalo je i turnire u malom fudbalu za decu i seniore. Zašto zec ima velike uši? Zato što... Zato što može da skače? Zato što skače. Zato što... Skače! Zato što on ima... Zato što on može da skače. Zato što skače i gricka. Zato što ima baš dobar sluh. Da bi ih lakše skakao. Zato što skače. I šta još radi? Igrička i ima veliki sluh. Zašto zec ima veliki uši? Što ima dobar sluh. Zato što igrička ima dobar sluh. Zato što ima dobar sluh. Dobro, ali ima još nešto? I... Skače. Zašto zec ima velike uši? Zato što može da skače. Zato ima dobar sluh. Zato kuka ima velike uši. I zbog čega još? I može da skače. Zato što skače. I šta još radi? I ima dobar sluh. Zato što visoko skače i gricka. Zašto zec ima velike uši? Zato što je mali, može da gricka i može baš puno da skače i da brzo trči. Pratili ste još jednu emisiju Putokaz za mame i tate. Vidimo se sledeće nedelje. Doviđenja!